Pradeda se u ovu kuću vratio iz Prvog svetskog rata, deda iz drugog, a potomci se sada vraćaju da obnove ognjište predaka u malom čudesnom selu Dudulajce na jugu Srbije. Iz igre ispadaš baš do sada. Nisam ispala. Dve sestre pobedit će složno. Evo je košuljica od zmije. Tu je zmija se presvukla i sad je otišla na neku proslavu pa se vraća. Moja dedovina, petak u 21 na prvom programu RTS-a.